Da nije bilo vojske, ne bi bilo ni Jumka, rekao je ministar čestitajući zaposlenima jubilej. On je istakao da je vojska protekle tri godine pomogla opstanak Jumka i obezbedila pune magacine kvalitetnih vojnih uniformi. I u proteklih tri godine, zaključno sa ovim ugovorom danas od 213 miliona koji ste imali prilike da prisutite potpisivanju, preko 2 milijarde dinara je Vojska Srbije dala Jumku. Time i pomogla Jumku, podigla proizvodnju Jumka sledeće godine i ova godina 2015. je bila rekordna, blizu 900 miliona je Vojska Srbije uložila u kupovinu novih uniformi. Sledeće godine očekujemo da taj iznos bude nešto manji, zato što su nam već sada magacini sa preko 45.000 uniformi puni, ali idemo dalje. Ulazi u proizvodnju i letnje pantalone, to je nešto novo da uz radnu uniformu dobiju svaki vojnik i letnje pantalone. U Jumku je situacija stabilna, redovno se isplaćuju zarade, čak nešto povećane i ima posla. Novi ugovor sa vojskom obezbedit će uposlenost dela proizvodnje u narednom periodu. Ovo nam je posao za koji moramo realizovati u naredna tri meseca. Naši pogoni su ispunjeni, radimo poslove za policiju, radimo poslove za inostrane partnere, znači za finske partnere, makedonske partnere, tako da mi imamo konsolidovan proces proizvodnje i nemamo problema oko proizvodnje. Trudimo se da svakog meseca, znači, povećavamo standard radnika. Prošlog meseca za platu koju smo isplatili za ovaj mesec povećali smo za 5%. Jumko se priprema za privatizaciju koja bi trebalo da se završi do maja naredne godine. Najizvesnija opcija je dovođenje strateškog partnera, kaže Đorđević. U znak zahvalnosti za dobru saradnju, rukovodstvo kompanije uručilo je zahvalnicu ministru Gašiću. Zbog izuzetne poslovne saradnje koju imamo sa ministarstvom. Povodom velikog jubileja kompanije priređen je koktel kome je prisustvovao sam vrh vranjskih naprednjaka.